užas. Aaaa! Aj, gle, kukod! Ude, ojo! Danas idemo u lov na drekavce. Ne te drekavce, nego ove. Tačnije, izgled drekavca je također misterija. U svakom delu Balkana postoje različite priče. Pogledajte koliko sam opisa našao na Wikipediji. Ovo su neke od priča. Odjedno mu se učinilo da je to nešto stalo pred njega. Ili mu se nije učinilo. Imao je glavu, šta ja znam, možda ovako, kao detinja glava. Kjer iza mene naišao, ja sam se okrenuo, kad se pogledam gore, ponovo njega nema. To mene podseća na nešto toliko jezičljivo da ja u mom životu nikad nisam čuo taj glas. Znači, to je nešto pisak, dreka, kao kad prevrćeš brda doline, toliko to nešto strahovito čulo se i ja. Drekavci su biće iz slovenske mitologije. Materijalna manifestacija umrle, nekrštene dece. Zmijolika glava sa jakim i dugim zubima, dugi vrat, neobično duge zadnje noge i čudna stopala. Vi ste lovac? Ja sam lovac. Je li ovo lisica? Ne, lisica nije. Je li to opasno po ljude? Pa, čim ima jaki zubi, kako da nije opasno, pa obogu, brate. Ždrekavac. I kaže, on je nevidljiv. Tako zvani ždrekavac. U novinama pišu da su Amerikanci poslali neke čudne životinje. I možda su, šta ga znaš ti. Jedna stvar koja ujedinjuje sve te priče jeste taj vrisak. Zato ima ime drekavac. Ljudi opisuju kao vriska deteta ili neke osobe, onako, to zvuči demonski. Mislim, kad postoje toliko priča, na toliko prostora se vrti jedna stvar, nemoguće da niko nikad to nije snimio. I to je tačno, neko je snimio. Ovo je snimak iz Kule. Snimak je autentičan, znači zvuk nije dodat u postprodukciji, jer ja taj zvuk znam. Taj drekavac je u stvari snimak lisice. Ali stvarno, znači stvarno zvuči demonski. Znači ne, ja tu šta se raspravljao. Sad zamisli da nikad nisi vidio liscu ili taj snimak ili ne znaš kako se lisica oglašava. Nekako drugačije možda objasniš taj zvuk. Sam hlad ne može tako nešto da ispusti. Pogledajte njega i on izlako neki mali demon drekavac. Buh! Oni ljudi što se skopavali liči na hlada, brad. Jesi ti drekavac? Priznajem, ono bi neki malo veći hrt, neki tvoj bratu. I onda ta teorija sa zvukom ima najviše smisla, jer realno lisice su svuda i one su tako životinje koje se skrivaju, imaju te svoje jame i kad se oglašavaju ti njih ne vidiš, s obzirom da ih ima svuda, svi imaju neku svoju teoriju. Zamisli da šetaš noću i čuješ tako da vrišti, brate, lisica negde u žbunju. Ma ja bi se, ja i sad i kad znam, ja bi se usro. Ta-dam, rešena misterija. Drekavac je lisica. Bar sam ja tako mislio dok nisam čuo ovu priču. Na čijem tavanu žive drekavci. Sada su opet viđeni. Jedna žena je dala izjavu da je imala kontakt sa drekavcima. I na sve to, drekavci su na njenom tavanu. Ih je ona čula na tavanu. I ona mi je rekla da se ne plašim, da oni mene neće nikada dirati, da su oni mirni. Ja sam se ja malo više udubio tu priču odakle ti drekavci potiču. I ta priča je užasna. Znači to poreklo, to je bila glavna debata da li da snimamo što ovaj klip ili ne, zašto toliko je ono užasno. Mnogo vas je tražilo, i onda kad sam još čuo tu priču s tavanom, neko privuklo me da ipak snimam ovo. Evo je užasna priča. U suštini drekavci su demoni koji su nastali od neželjene dece, od nekrštene dece. To se pre dešavalo kada žene nisu htjela da imaju decu, i onda bukvalno sakriju trudnoću i porođaj, i onda uzmu i bace dete u baru ili neko jezero. Užas znam, ali to je samo priča i teorija. Onda bi duše od odbačene dece se manifestovale kroz demone i onda ta demonska bića bi bile ili na kraju šuma ili na krajima groblja. Šta ta demonska bića radi, ima svakakih teorija. Jedan od tih jeste da ti skoči na leđa, ako ti nešto šetaš blizu šume, on ti skoči na leđa i kontroliš ti um i ti ono bukvalo cijelu noć nešto pogleda šta si radio i ono pred zoru se budiš kao gde sam ja. Zašto u zoru? Zato što se drekavci boje svetla. Našli smo mesto gdje su lokalci pričali o susretima sa drekavcima. Također tamo je i ta bara, to jezero. Plan je bio da nađemo ženu, rastaramo drekavce s tavana, posle da obiđemo šumu i groblje. To je bio plan, a ono što se stvarno desilo, niko nije mogao da predvidi.
to Drekovac? Da. Znate da si ću znao peo Jelmu Krleušu? Ja nikad ne mogu da spavam. Au, ljudi, brate. Balkanski misterijum. Jesi kako ste? Ja ne želim da komentarišem. Ja sam prošli put plakala. Kao bukvalno plakala. Zašto mi idu suze? Znaš kakve scene mi se stvaraju u glavi? Znači sedim ovde i sam čekam kada će neko da mi dotrči do prozora da mi krene, da mi lupa, razumeš? Sad mislim da će biti još gore. Zašto je zima i u pet pada mrak. Još nikad zimi nisam bila na balkanskim misterijama. Znači je sve mnogo više spooky. Jer sad prošao oktobar, ovi Halloweenovi, šta sve, prešla, znači gledala sam horore svaki dan, ako moj mozak nije pripremljen za ovo. Ja sam ono, već samo što razmišljam u serijalu, već ono imam noćne more. Ne, a misliš da one postoje? Pa kao i svaka balkanska misterija. Ne postoji. Ni, da, nije na nama da osuđujemo, znači mi idemo da vidimo i da se uverimo. Imam ja jedno dobro pitanje. Koja ti je do sada balkanska misterija bila kao najrealnija i onda koja je najstrašnija? Kad smo cara Trojana tražili. Da. Molim vas, nazvi do auto, znači iz moca stavimo i bežemo u kući. A Luka nije ništa. On baš bio loš zvuk, brad. U tom trenutku sam pomislio, brate, možda nešto postoji. Jer tako je bilo realno, i onaj vrisak što je bio. Saznali smo posle u komentarima i neki ljudi su pisali to kao šakal. To je neki kjer, vuk, pacov, nebitno. Sad ako budemo čuli vrisak u šumi. Gotovo. Da. Ćemo i šumu, trebamo imati na groblje, jer tamo se pojavljaju. I ono što je meni možda najazboljivije, jeste da ćemo ići kod žene koja na tavanu ima drekavce koja nije ispala da ih istara. Ja ću otići na tavan. Možda samo su pacovi na tavanu. Pa znam da su pacovi, ali brate zašto ona gore su drekavce, razumeš? A ne znam, kako si ti god se osjećaš? Ti baš ono nisi za creepy situacije. Ja se osjećam kao da neću ići. Verovatno nećeš, a? I tako smo se čuli s Amilom. Amil želi da ide. Ali Nela ne znam. Nije mi Amil ništa rekao za Nelu. Neću. A Nela se prošli put istrumirala na vampirima baš. I rekla više neće. Ću bi lovima drekavce? Lovima drekavce? Hla? Lovimo? Zamisli, ne znaš hlada, nemaš hlada. Odeš šumu i vidiš action njega, ja bi se uplašila njega, brad. Gle, brad. Malo demonski izgleda. Malo više, brad. Da imaš finu energiju, nemaš energije demona. Baš si fin. Ti si bojiš demona. Bolje si bojiš. Ja to sam zaboravila, tako sam i neko bilo fino. I onda dođeš i kažeš, e da idemo do Amila, počinjemo balkanske misterije. Aaaa, Nela nije u BG-u, brat. Ja nemam pojma šta je sutra, ja sam samo onu sliku video. Tvoju. A samo sam ti sliku poslao? Samo sliku, ja ne znam ništa. Ima žena koja živi tamo u selu. I no, no. Na tavanu no, ima drekavce. Nema mi žene. Ona živi tamo. Da. Da. Sa demonom. Da. Da. Na tavan. E, na tavan idemo preko dana. Ja noću, ne idem na tavan, nema šta. Ja ne idem uopšte. Žene, random na tavanu. Vi niste kontaktili tu ženu. Ne. Ona ne zna dolazi. Ja spučujem. Nema ona da spremi nešto. Nije. Znači ona ima nekog robota demona spremno gore da mu spuši. I ona subi. Jeste, da u Srbiji ima robota demona i ja da imam telefon, bra. Neki imaju Tesla sad. To je robot, ali nije demon. Pa do, to će biti drugi klip. Da. 24 sata na tavanu. O, ljudi, zagrali smo se za ovaj live, ste spremni za ovo. Mislim da bi se drekavac baš udario frizuru. Aj, ja, brat, reakcija drekavaca od 0 do 100, brat. To je veliko groblje, brat. Što negde na kraj idemo, već to je groblje ili šuma, vratno tu negde. Gledam na vrh krova, kao dete od godinu dve. Ojoj, noš snežnja ti golub mi fazan, a? Ojoj, brate. Neka senka demonska dečija. Prvi put sam čula za drekavce kad sam bila jako, jako mala. Tako da, meni je to tipa problem. Nemoj da me... To je ona. To je ona. Ja isto, da. To je ona. To je ona. Oni su se tu jako mnogo čuli. Oni su plakali, plaču kao malo deca i to deru se, znate. Uplašila sam se jako kad se vrisnu na onu babu vas dvoje. Ja sam mislila gotovo, kraj. To je to. Gotovo, jesi ti malo više iskripovala da si ti bolje? Jesam da želim da idem, brate. Au, bret. Možda neću ići još uvek. Au, bret. Pogledajte li što su nabacili ovo svetlo. Bro. Uf, odlično. To je da oteramo i drekavce. Bro, ovo je setup za hlada. Konačno lik nije napao skroz crno. Glavni lik u ovoj priči ne ide? Da. Pa za njih glavni lik drekavac, brate.
snimala sam 4 balkanske misterije. Zašto sam iz zone komfora 4 puta i svaki put mi bilo užasno, brate. I Nela isto neće ići, neće ni ti ići. Šta je sad ovo? Na šta ću ja da uradim? Šta? Hoćem držati palačan. Ako se ti pojaviš u sred noći sa nekim zvučcima, nekim demonskim zvukovima, gotova si. Šta ako god si ima plan da nas preplaši da dođe kasnije po nas? Čime? Ostanjoj ti strojena. Kako smo krenuli, mi ćemo dvojiti tamo kad padne mrak, nećemo ništa da istražimo preko dana. I na sve to, Amil dolazi i ude se na autoputu i gužva je užasna. Bog zna kad ćemo doći. Aj, gotovi smo, znači ja tamo po mraku, onim šumama. Znaš kako sam nervozan? Ako pade mi neke misli, znaš što mi pala pamet? Zamislim ja da u šumu i ništa ne vidim. I vratim se Teslu, a ono Sentry Mode nešto snimio. I ono kako smo mi odlazili u šumu, tako je nešto išlo iza nas. Oh my god. Znači, evo sad se niže ku konj. Bravo! I to je dan kada nas je godina Darinić posljednji put video. Kad smo izašli sad kada me udarilo u glavu šta radimo, malo mi nije. Ja možda samo onaj tamo bude bio strašan, šuma, jednostavno groblje. I jednostavno bara, i mrak, i zvukovi i sve ostalo. Bunio se pusti. Silent boy. Vrate, ubeđio sam i neće. Pa prošli put se jako istraumirala. Pa znam, ali... Ako ona... Znaš čega se ja bojim? Ako ona ide... Aj, to i ja isto, brate. Ako ide Citroenom i ako se... Ostao je Citroen i ostao su ključevi. Nemoj da lažeš. Ostao je, ba, ne nosim ništa. Ima da tražim sliku Goti za 2-3 sata Citroena u garaži. Nekako, veruješ da mi nije bilo tako frka dok nismo izašli iz grade. Znaš ko je meni mračna misla pala na pamet? Zamisli da je bila, slušaj ovo. Nemoj, molim te, nemoj sad, molim. I kako su mi odlazili u šumu, nešto nas pratilo. Zamisli. Znači ja sam sada ježio, vrat, užas! Imam ja rešenje, nećemo uključiti Sentry Mode. Sentry Mode ima one kao, one lidar svetlo i to, da ovo? Pa da, ima onak... On senzor i te zezancije, da. To što vata ljudi, ali... to. Ovo je spektar svetla i mi možda vidimo ovaj deo. Do duše kamere, eto ima jedan snima kada lik slika pauka i pauk reaguje kada on klikne autofokus. Da. A to je zato što pauk vidi šire nego što mi ljudi vidimo. Kamera ima senzore da hvata ostala auta i zezancije kroz ta ostala svetla da ne bi smetala nama za oči dok mi vozimo, razumeš? I tehnički, ako je drekavac ili ti neki duhovi, ti demoni, su u nekoj drugoj frekvenciji svetlosti, auto treba biti da snimi. Tesla je, brat, savršen auto za ovaj serijal. Jesi napunio bateriju, jesi? Je, malo, nisam skroz, brat. Nije prvi put da nam si ispraznila baterija skroz. Guraš? Guran. Ajde, guraj. Guran sve snage, ne ide. To je bio fun times. Ujedno i test planinski obrok. Neuburger u Meku. Snimili smo jedno 15 klipova, brate, za Mek SZG. Nema na čemu. Mek, ako gledaš ovo, 18. put. A mi bi na telefonu, gdje? Planinski burger. O, dobro izgleda. Ja moram da kažem, meni se jako sviđa, tipa 8 ili 9. 8 ili 9? Dosta. To je zbog ja, mene zbog ja. Ne, neko. Wow. Ovo je baš nešto drugačije. Šta je to što je pohovano, je krompir negdje? Ne, pojma. Meso da bo? A, reš ti, a to je švajcarski u stvari. Isti, da, bio isti u švajcarskoj. Sal pa negdje, a? E, to ti je krompir kao. Krompir, da. Kao krompir, nije krompir, krompir, ali kao. Dobar je, brati. Ja bi mu dao 8 od 10. Stigli smo do onog jezera. Tu je ono jezero gde su bacali, znači ne mogu da kažem šta su bacali tamo, a što vidite sunce baš zalazi. Bar da dođem dok imamo dana, imam dron pa ćemo sa dronom bolje da vidimo. Ali ja ne znam gde ovde je jezero, brate. To izgleda kao i sušeno, brate. Šta ti misliš? Još bolje. Samo da ne odem tamo. Iako baš duva vetar, opet se baš osti miris paljevine i ono čađi u vazduhu. Moćno izgleda. Kako je to? Aj slikaj, molim te sad ako možeš. Osjetiš miris u vazduhu? Ne osjećam kao. Ne
kašljamo. Šta? Tačno si u kadru kašljao, brate. Ono, budu ga se sića. Au, brate. Ajmo ovdje, ima puta. Što je ono tamo? Ko brod koji puhnuo? Če, ovo su nagurali na kraj puta da ne možeš ići dalje. Ovdje jako, jako vlažno propada zemlja, vidiš? Da. Pa tu je bilo to jezero, verovatno. Divno. E, pa vidiš, ovdje je bio neki kanal, brate, kako ćemo mi preko njega? A pa da, ljudi, mi kroz ovo nećemo moći proći. Pa kako ćemo mi opet skočiti? Ne znam. A tu već je neko šetao, vidiš da ima tragova. Da, ima tragova, brate. A, evo sad kad nađemo mjesto zločina. A što se tamo sve kopao, to rupčega tamo? Vidiš. Pa, vidiš, ima... Kanal neki, a? Ovo ne može, brate, da ćemo biti mokri skroz. Ovdje nema šanse. Ja predlažem drona, nego moramo nekako ravno mjesto da ga... Pa, ajmo na... Ajde, ću se ja namestim oko da staviš na mene. E, pa dobra ideja, brate. Sviđa mi se. A onda moram i da sletim. Ne veze. Ajde. E, ali znaš kako lijepo izgleda cinematik, brate? Trebali smo spot da snimamo nešto. Samo mašina. Spot, brate, ako imaš neki lyrics da spitaš, može, brate. Ovo ja ubacim, da? Ti ubacim nešto. Pusti me da gledam svoj posljednji zalazak. Nemoj to govoriti. Ali ona mašina stvarno odvrsta, da? E, ako nam dron padne s te strane, onda ja sam glasio, brate, sa života. Pa morat ćemo kroz vodu. Ne bi ti bio prvi put na minusu da se kupiš u jezeru. Kanalu. Amil ne zna internet fore. Kad izgubim trku i sad znači. Amil ako izgubi trku do 100k, unsubscribe sa Amilovog kanala. E ljudi, subscribe. Još 6000. Ona se trku. Najbitna stvar koja sam uradio u životu ubedljivo. Jako izlukle to, brate. Ne gledam na što ovo liči. Jec, dođi za viš kako ovo kripi. Baš je kripi, brate, sve crno. Gledajte, koliko je to dugačko, brate. Da, brate. Pa ko da nije voda, ko da je neka nafta, brate. Crno, ne znam, možda je to... Od duša. Od duša, brate, crna ona. I velika je provalja, ne bi mi mogo da siđem, ne viš? Nema šanci. To je palje, brate, što brate. Znaš ako izla vidjet ovaj kadar, pomeri se siće malo. Ne, voj! Ja ne uveram da je uspelo. Bez sezonci ne uveram. Moraš da viš snima, brate. Da vidimo. Moraš da viš snima. Vetar duva. Unreal, brate. Unreal. Vlada me, prsti su mi crveni skroz, brate. I svi smrzli? Znači u suštini tu gdje je pre bilo jezero, sada iskopavaju ugalj ili nešto iskopavaju, ne znam šta. Tako da, možda će sad to biti još neko veće uzbuđenje tih sila mračnih, zašto se raskopava njihovo kao počivalište. Zašto sam to rekao sebi sada? Voda je crna, sve je crno. Sidemo da nađemo ženu koja je imala više puta blisko iskustvo sa drekavcima. Pitanje da li ćemo je naći. Ja sam pokušao da je nađem internetu kontakt, nisam uspeo. Bio sam u fazonu, aj kockamo se pa ako je nađemo u selu, nađemo i ako ne. Ćemo grijanje dupet? Ajde provam to. Haha. Znači ti? Šta haha, ima? Ima iza. Ima. Ima, brate. Ima, šta ti mislim da evo. Na jezeru nismo našli ništa, zato što jezera nema. Sad će se vidjeti gdje je bilo jezero, ja ne znam što ono vodu su negdje razmestili, verovatno. Strašno izgleda. Da, brate. Asi mi sprži dupe s ovim grejačima za sedište. To više. Ono... To je nešto za grejanje, šta je to, ti se razumeš u nauku? Ne, brate. Particle accelerator, da? Ti se više na nauku? On se razume u nauku. Aha. Znaš, šta si ti čula, veronauku? Da, ja ne znam, i to je... A ovdje prave black hole. Gledaj groblje!
Gle, grob, tu je to grob, ne, ona crkva s plavim krovom. Jeste, to je grob. Koliko dugo već mi prolazimo pored ove kapije? Ajoj, veliko grob, jako, brate. Brate, jo, ogromno groblje. To je mesto. Znači sad ako vidimo nekoga, pitamo ga. Ajde. Nije, drekavac tek kad padne mrak, tako da. Evo sad pa, gledam, može se budi. Spoiler alert, pao je mrak. Nije još skroz, nije. Ovo je još uvek bezbedno vreme. To je to, evo. Stigli smo. Ha? Veliko mesto, misliš da svi znaju sve? Ljudima sve. Ovdje bi trebali svi da znaju sve. Evo stali smo neko, neki centar sela. Imamo tu neki fudbalski teren. Evo ga pas. Vidi kak' je lijep, se mazi. Mazi se, bo. Ajmo, gdje je drkavac? Našli smo na prvu osobu. Našli smo na prvu osobu i pitali smo gdje živi. Što je učekio? Sedmog, dobro, što je. Znači da nađemo onda, a nećemo da znamo. Mule pre mjesec znam da nema smisla, da? Ne. Alo je previše. Ne znam, jaki je lud, bro. I jedno je u stvari čovjek se setio da je preminulo. Pre mjesec dana. Što je stigao na jedno pola godine. Možda čak i godin dana planiram. Da, znaš za ovo, znam. I znam za nju i plan je da vidimo da nađemo nju. Ovo, mislim imamo neku emisiju o drekavcima. Jeste vi čuli neke priče o njima ili? Pričala mi je baba da je ko čarapa, tako bilo. Da je videla u kupatilu, to je otkad bilo. I kaže da se pomeralo i odjednom je kao otišla, nestala. I kaže da su čuli na tavanu kao da lupkaju ili kad je bila jedna žena oko nje. Da su ti drekavci. Da su, mislim nisu drekavci, nego kao mala neka stvorenja, ne znam ja, da su kao lupkali po tavanu i skakali. Ljudi, ovaj kjer je najveća misterija, lik stalno trči za kolima, brate. Stalno napada lik kola, brate. Kako beži od svetla, a? Šti je drekavac? Ne srvi me ovde. Ko je tvoj problem, brate? Šta hoćeš? Što lajiš? Ne voli lik kola, brate. Da ću vam. Već vam te naučim nešto. Ajde dođi vam. Već. S nama u auto, a? Ušao je u auto. Ja, ti si ubrati. Čekaj, mogu se! Čekaj, ne mogu stali! Buraz, uspeo si. Si ovo htela svo vrijeme. On znači, zato je laja, hoće da uđi u auto sve vreme. I sad šta ću sam ušao u auto i nemo sa njim živimo, a? Brate, znači, samo nemoj pedale mi diraš, okej? Okay? Šta se dešava, brate? Gledaj ga, brate. Ne možda veruješ. Gledaj šta ih je, brate. Gledaj oči što svetle. Iza šumetina, brate. 87 godina imala. 87, 10 godina mene starija, 88, tako. Lekar je po struci. Da, znamo sve. Mi smo istražili dosta o njoj, što smo mogli da nađemo na internetu. Nismo mogli da nađemo gde živi, nikakav kontakt. Ja smo bili u fazonu, naćemo je lično. Ona je vrlo interesantna žena, iskrena pošljena, jako fina žena. Ali eto, to je ona ispričala. Mene malo čudi da ona kao lekar može shvatiti da je to to. I ona je dala izjave i ona smo mislili nju da nađemo, ali eto. Dakle, šta? Nisu to drekaci, to su bukovi, kako ih zovu. A, znači životinje su to u suštini? Ričela veverica, nisu veverica. Kradu jaja, aha. Da, uzeli sa onim malim nožicama, pred njim iskakuće odno, i nose ljuske. Pa. Jedna vrsta životinja u napuštenim kućama. Aha. Naseljavaju se po tavanu i tako tu se legu i tako da. Osobine da se oglašavaju kao deca, da kao ono skriče i neke zvukove prave? Ne, zvuke nisam čuo, a fizički izgled, a prednje noge su više služi, kako da vam kažem, kao neke ručice, odnosno... Ma da hvataju stvari, da. Da drži, kao kenguri, da ne kažem, pa da vam kažem, kao mačka. Kao mačka. Kao mačka. Da. Mislim, veličine, a daleko i okrug glavicu i tako, male ručice. Kad sam prvi put čuo opis, bilo mi je nemoguće zaverovati. Ali ja kao obožavalac biologije znam koliko priroda može biti čudna. Samo zamisli da nemaš pojma kako izgleda žirafa i neko hoće ti objasniti. Jelen s velikim vratom, ali u stvari konj.
i ima neke čudne pege i vrat je 20, no, čudno je. Pa sam se bacio u istraživanje. Prva životinja koja mi je pala na pamet je u stvari iz crtanog pigvinisa Madagaskara. To je mali lemur, ali opet, one su baš sitne životinje. A veliki lemur je ono, prepoznatljiv, ne možeš ga promašiti. Kopao sam satima po internetu dok nisam našao životinju. Galgiji. Kako se čita ovo uopšte? Galgiji. To je neka vrsta primata, znači neki naš rođak, i budu do veličine mačke. Njih nema na Madagaskaru, ali nema ih ni u Srbiji. Zastupljeni su u Africi, južno od Sahare. Jako je čudno, ali savršeno se poklapa sa opisom. Šta vi mislite o ovome? Čudno, iskreno čudno, pa ja bih čuo, znam šta je Drekac, da. Po priči. Da. I zvuk kako se pojavljuje čak ovde pa tamo šta ja znam, to su ljudi pričali mene, moja baba pričala, bilo je to nekada, to možda su, možda je to nekad postalo i sad, aha, da, to da, deca koja se rode i umru nekršteno tamo vamo i oni zakopavaju bilo gde, nema tu, pogotovo da. Žene koje su krijući rodile dete, ono, tako se bar priča, to su zvanično Drekavci. Kjera smo vratili na isto mesto, nismo ga vratili, sami izašli iz auta. Htjeli smo onako iskreno da pričamo s lokalcima i verovali ne, dobili smo dve strane priče. Ima ljudi koji su vidjeli. Mislili smo prvo da samo ta žena je pričala te priče, međutim nije i drugi ljudi su vidjeli. A isto tako smo pričali s jednim čovjekom starijim. On je rekao da je viđao, ali da su to životinje. Opis životinje je nešto nikad nisam ni vidio, ni blizu. Da, bro. Prednje ruke nosi jaje. Što znači da mora... A veličine mačke. Lomi jaje, jede i kad jede voće baca... Ljuspice. Gađa ljude, da. Da. To mi zvuči kao dečje ponašanje, brate. To... Zašto to rekao, brate? Znači, sam je loše, brate. I čak i ova žena u prodavnici koja se tek sad doselila, da, ona, čula priču. Čula priču, da. Kao ja sam tek nova ovde, ali sam čula sve. I ja rekao, divno, znači, actually se priča po selu o tome. Jer ako ona je tek sad došla, ona zna, razumeš, znači već zna. Još je i mlada, što znači da se... Među mladima pričaš, nije stano da je bila starija žena, pa kao naš ono, da. Pričaju stariji ljudi, nego da, actually mlada naši žena, godine, da. Ali ja evo 40-50 godina ko sam ja ovde, koji p***mata i po reke i noću i dalje, i u groblje, evo sada u groblje ima da idem, pa ne se dine neki da se izregam si p***e, mate. A niste čuli zvukove ili tako nešto, koji, ništa? Ma koji se, samo to od ludaka od pijanih ljudi, eto, to možda čuješ, ništa zvuk. Pa tu negdje ima parking sigurno, brate. A ovo je, brate. Možeš ići kolima kroz groblje. Neko je uperio svetlo u nas. E, dolazi sa blicem ovim. Ništa. Govori da izlazimo napolje. Aha, da. Šta? No, dobro da. Tu desno negdje, samo da pogledamo, 100% mora biti negdje parking. Pa evo, ovo je sve parking, zar ne? Evo ga parking, brate, vidiš? Da, nego, da. Šta? Što je pretrčao put? Šta je pretrčao put? Metroleš? Ne. Šta je pretečalo put? Ili imaš snimak na... Ba, sad ćemo vidimo sad. Sad sam ga se... Ju, Jelana. Samo pri kraju put sam vidjela, ja ne izlazim iz auta. Ja ne izlazim iz auta više. Sad će ovaj auto stalno snimati. Jel me tripuješ, Jelana, me troleš ili? Unijem ti se. Tu kad smo stali da snim ja taj smiley. Od onog ulaza. Znači, ako ćemo vidjeti, negdje vidjet ćemo sada. Znači, sada mora pretečati. A, Kjer je dobro. Bro, ja sad sam taj kraj vidjela. Bro. Oh, brat. A mali Kjer bio, da? Bro. Dobro je Kjer. A, dobro, ova Tesla, brate. Ne može ništa da se priči ni, brate, odmah, brate. Odmah proof, brate. I to vrh kako se vidi, brate. A, brat. Bura, znaš kako si mene usrla ko konja, brate? Ja gledam, brate, još sam osjetio ja, na što levo. Ja se kunem. Znači, oni se pojavljuju na ivici šume i na krajevima groblja. Ima šuma na kraju groblja. To, je to ova šuma, gdje biš? Tesla ima rezervne gume? Nema. Kakav osjećaj? Grozan. Da, bolje možda stani tu pa idem dalje peške. Gde je peške, brate, nemoj peške, neću peške. Ićeš radi nakon. Autom, kako ćeš se vrat, brate? Krenut ću se nekako. Dobrik. Uspjelaš ovo? Da. Da vidim. Neko provali ogad od groblja. I to baš divljački. Pogotovo šta je s druge strane. Šumetina. Ovo je šumetina. Govore što je šuma baš ono zarasla, ne možeš da šeteš kroz njom. Znači samo u duhu ima ovdje tako što zove. Vidi ovo sve, ovo smeće i sve, to je te gluposti. Dobro. Bukvalno su sve random stvari koje bi držao u tavanu, brate.
Kako se je začini ta teorija? Ja ne izlazim iz auta da mi platiš. Izađe iz auta? Ajo. Jeste, ne znam što je voliko smeće ima s ove strane groblja. Ovo je baš trip. Dalje nećem da idemo jer je, kao što vidite, letnji put, to jest off-road. Smeće, ah, pogledajte, ovo sve su šume tu. Sada se baš niježi malo. Nije, ovo nije na tavanu, brate, bilo. Tu kam, tu bi djela kada ima neki prolaz. Gledajte koliko je ovo drvo. Buraz, ako će negde biti ovaj drekac, bit će na ovom drvetu. Znaš ako su u emisiji pričali da su drva kao povezana s dušama? Ovako drvo, brate, pored groblja. Kakav trip, brate. Kakav trip, brate. Što s***, brate, što s***. Srećno što sam vidjela. Što si konj? Što ste konji? Lako sam vidjela ruku. Što ste konji, brate? Usao sam se tako ženio iz ovog drveta. Nemo. Napuno i staka. Ajde. Ajo, ljudi, ovde je provalija, brate, iza. Lažeš, nemoj. Znači ide se jako duboko, si ide s kumom. Amile, sad sam morao da vidim ciglu kako se bacio, brate. Cipelo je bacio neko. Čuo si nešto? Ja sam čuo. A nešto šuška ovde? Ljudi, mislim da smo već zaključili da kako umiru belci u hororima. Kad nešto čuješ, ideš kontrasmjer, ne prema tome. Tako da... Znaš si morao da ubaciš rasu u ovo? Zašto su beli ljudi glupi, ajmo. Idemo, ajde šta, ubedila sam, idemo. E, evo ga, vuda je kao prolaz, ljudi. Evo, ako je neko šetao, šetao je vuda. Se vidi? Vidi si na kameri. Au, brat. I fora je što sve tamo je crno i neko je nizbrdo. Bojem se da ću vidjeti nešto... Uff, joj, joj, ne mogu, stani. Otvaraj, otvaraj. Ti kvapi na Tesla. Uff. Sve je bilo? Išla sam se. Zvanično govorim, ovo je posljednja balkanska misterija. Ovo je jako, meni stresno. Ovo, da nema groblja, malo bi mi bilo lakše, ali ovo me tako... TikTok koji sam gledala pre 3 dana. Riba stavila, idu 3 youtubera u Španiji. Si čuo? Šta? Ne. Ko neko da pišete? Neko zviždi fazom dvete. Možda ovaj brat. Zaglavimo se ne možeš, a? Da. Ja ne znam, meni deluje kao da je Tesla, brate, ono, šira od puta. Vidi nazad koliko ima. I bukvalno ono naslonište na bankinu. Ja mislim da neće stat auto. Aj, ja, brate. Postoje ludi ljudi i postoje Amil. Ako uspeš da okreneš auto ovde. Ne! Moj, udarit ćeš. Znaš koliko ti malo fali? Jako malo ti fali. Što najgore uspećeš, brate. Ma znam da hoćeš, nego nazad mi grebe. Stani, brate, da polomim ja grane. Ajde. Ovaj, aj jec, izađi. Da mi svjetliš, bar. Ne želim. A Bogu. Ostoj vode, brate. Ovaj, ovo je sve trnovima. Bukvom, držat ću ja grane, neko on ide u rikvrc. Ajde. Gle, lik uspeva, ja ne verujem, brate. Sam polako, polako samo. Jest. Da, malo je se ogrebrava, to nije ništa, to će... To ćemo sve sa fenom da... Da. Zato ljudi, stavite foliju na auto. Jer ćete sigurno ići pored groblja, pored šume da okrećete auto na 2 metra puta. Jer to je, radite to svaki dan. A, brate, ili dobro, izbavili smo se iz ovoga. Ovo je mi, ovo ogrebo se. A, brate, evo je šuma, ljudi. Kako dođi do nje? Zašto je svuda smeće, brate? Ovaj Tesla što se vidio. Da vidimo šta je. A, ovo je baš... A, joj, šta je ovo, j***te? Šuma je u nekoj provali. Ne, nego ne razumem šta je ovo, brate. K'o da u nekoj ne dođe i šuma.
Gde sad ovo? Gde se? Ispod šume. Jel vidite? Pa vidim da... Pogledaj bre. Pogledaj. Ajde bre. Dobro, ovo je... Brate, ovo je rupa baš. Sada pazi negde nogu da ne provališ ili nešto. Neću brate. Daj mi kameru. Si siguran? Ma da. A jo ljudi. Oh shit. Kaže nije velika provalija. Da snim, uu brate. Moram naći bolju šumu jeca. Okej. Okay. Mislim se, baš ako ćemo... Ajme, moje patike. Osvetli jecne patike. Tu nisu ne Rike Morty. Nisu. Aj, ja. E, kako izla? Šta je bilo? Ovaj Amil, koliko sere. Kunem ti se sada. Šta je bilo? Ja gledam Teslu. Nešto malo, gleda ovako i ode. Kunem ti se u sve. Imaš sentry mod, ne? Zašto nema sentry mod? Pošto je iza ograde bio, neće ga vidjeti sentry mod. Aj, prvom. Užas. Odvratno je. A vamo? Dok ste vi bili... Znači, ovo je baš je mokra traka, ovo i se njako on gleda. Ja to možeš ovdje obrisati. Pa, o! Ne, ovdje. Pao sam. Ovo što? Nemaš ni za što da se uhvatiš. Što se vata za onom travo. Ja mi se sjeo žario na koprivu na dupe, vrate. Bez zanci kad sam pao. Aaaa, zabalo mi se u ruku! Trn? Ne, dobar je trn, brate. Skini ga. Pa izvadi ga. Ne mogu. Čekaj. Hvala. Najsmješni trn ikada. Čuti, bio je trn. Ja sam oprđio dupe s koprivom, ljudi. Ja sam, ali ne, gledaj, brate. Iza, ovo je ograda. Ovdje, bila glava. E, ovdje. Ovako, samo pogledaj pobjegu. Miže, se pričinilo li si video? Ne, video sam, znam. Nismo ga čuli, on se i oglasi, brate. Joj, izvini. Ja sam... Bolila sam još. Policija. Moment. Prošla je policija, brate, si skontao? Da. Možda je zvao ovaj brat sa groblja. Sve mi se ovi dubaju pored groblja. A mi je ovdje snio balkanske misterije. Snio balkanske misterije. Misli je neki narkoman. A mi još gore od toga. Gaš? Ajmo, bar sledeće epizode balkanske misterije limuzinom. Renta limo, renta limo. Ne, ja sam i John Brisham. Bro, ja moram sve! Oooo! Oh. Kad sam lupo nogama, no? To nije bio kjer. To nije bio. E, ste čuli? To nije bio kjer. E, ste čuli? Da, da. To nije bio kjer. Bura, znamo ti smo svo troje umislili. Sad kjer, glava je na toga. Ljud. Ja sam se, ja, mene i kolena su mi se niježila. Izreću nego, nešto. Čuo sam. Da. Čuli smo iza leđa, tako? Da. Ne znam, jesi vi svesni smo čuli onog, onaj zvuk? Ja se pravim kao se nije desno. Ja isto, ja isto. Pravim se kao da je neki kjer malo mutirao. Ovo je... Znači real, svi smo ga čuli, svi isto. Znači, ja mislim da je kjer imao voice crack. Ja isto, ja isto. Mora biti da je to, mora biti. Sigurno ste čuli, ja me zezate. Da, ja sam čuo 100%. Kad sam ja krenuo lupa. Evo ga. Jeste čulo? Da. Da vidim? Ajde opet. Da, čujec. Možda si ga ti, možda si ti uplašio kad si lupao. Da, da, vjerojatno, vjerojatno. Jeste, uplašio se. Tačka, si ti lupao. Da, da, ono. Nešto bez. Da, da. A nije kjer, čuje se. Nije kjer, nema šanca. Baš se čuje se neprirodno. Nije, nije, nije. Čuje se kao nešto specanje, neki zvuk, ne znam koji, brate. Ne znam kako da objasnim to. Jako je čudno. Znači, na montaži ovo da pojačeš do kraja da čujemo. Hoću. Dobro reče. E, društvo, mi snimamo neki klip, tražimo drekavce. Čuli smo da ima kod vas. Nema. Popravi si test? Nisam. Kako nisi? Pa evo, vidjet ćeš pozadnje. Tuknuta i dalje. Pa daj za grob. Imaš neku napuštenu kuću isto tamo. Gde? Vidi se ovdje kada je prolazio pored groblja. Ova kuća. Gde? Pa to je na groblju, brate. Pa da. Gde? Ovdje na groblje se svašta dešava. Šta se dešava na groblju? Ovaj to svašta priča na ovaj čuvar. Ozbiljno. Jeste dobro ići sa čuvarom? Jeste li neko dobro sa čuvarom? Pa ono, možda ih vidim, ja se znamo, ali kao... Da ga pitamo da nas pusti malo da... Vjerojatno mislite narkoman, ipak zato neće vas pustiti. Bože, idemo da ga pitamo onda. Idemo na groblje, hvala ljudi, pomogli ste nam puno. Sad kad ono, oni ovdje nas uplaše tamo. Ne, mojte, molim vas. Daj malo gas da se zabezeknu. Koliko je ovdje ograničenje? Može, 5. Može, a?
Ču Mira, izde nešto snimamo kao paranormalne stvari to. Misija ali paranormalne. Kažemo da nismo narkomani. Nije, a... Oh, wow! Evo, onda ćemo stati. Evo, dobro. Evo ga, evo ga. Evo, idem ja. Idemo, idemo. Čuvar nam je rekao da ima u jedan deo gde je neka kuća i tamo se dešavaju neke stvari. On je čuo da su to samo priče. Ali idemo da vidimo. Idemo da vidimo. Dobili smo pristup toj kući. Tako da idemo sada tamo. Znači napuštena kuća između šume i groblja. Isto tako puno vas je pitalo da snimimo s Teslom na... Uf, vidio sam neki odraz. S Teslom na groblju da imamo da li senzor hvata prisustvo neko. Kada to prepoznaje? Kada to, a? Je, znači ako prepoznaje ljudi, kada to prepoznaće sve. Evo je napuštena kuća. Nije. Jeste? Jeste. Aj, ja... Ne loži. Ja ne izlazim iz auta. Mene zabole leđa, ne znam čega, mnogo jako odjedno. Šta si? Jesi vidio? To konja prepoznao ili čoveka? Šta je to bilo? Da ne znam, ko ker da je prepoznao. A tu tkije... Konja! Konja! Konja i ljude, brat. Ne, kerove. Nisu konji, nego su kerovi veliki. Ajoj, vidio sam čoveka. Ajoj, gledaj kako... Ujedan te, ajoj! Ajoj! Ugasi Teslu, molim te, nemoj da gledam. Užas, znači u jednom trenutku kao da je došlo... Eno ga opet, evo gledaj, brate, gledaj, dolaze ljudi, brate. Brate, koliko je strašno. Ajmo, molim vas. Čekaj. Ajoj, actually, u jednom trenutku je bilo jedno šest ljudi krenulo prema kolima. I to od kuće su dolazili ka nama. Ne, izlazite iz auta. Ajoj, brate. I si vidjela kako su svi krenuli ka nama? Da. Kako ću mi ući u kuću, ja ne znam. Nećete izlaziti iz auta, ste i normalni. Nema šta se da uđem u kuću. Nema, ne izlazite iz auta uopšte. I sad se jako istrpoli, nećete izlaziti iz auta. Znači, ovo je ja... Ne, mesec, šta se otkopčaoš? Šta se otkopčaoš? Vrati. Šta se otkopčaoš? Pa ne idemo do kuće. Ne. Tesla je detektirao šest ljudi, bukvalno bez sprnje. Ne idemo nigde. Ne, ekšu, ne idemo nigde, ja ne izlazim iz auta. Ajmo u kuću, kad smo već tu. Ajmo. Ja hoću. Ajmo, ja kažem ajmo. Ili ćeš da se smiriš pa onda idemo ili. Ali zašto nisu auto samo, ili ti bolje tamo? Ne. Zaključam auto. Ne, ste mi bolesti. Uzmeš auto i bliješ. Zamisli, ne daj Bože da se nešto tu... Ma teorije nema. E, ajde, obećam ti, nećemo se dugo zadržati, idemo samo da izmerimo elektromagnetni talas. Sve, znači, usta. Ajoj! Ja gledam. Ajoj, brate, ja imam neke duh koji se kreću. To puno vode, brate. Au, brate, kuća je užas. To je krov izgoreo, brate. Nešto s krovom i uri. To ja idem prvi. Zato? Kako se zove džukac? Mrvica. O. Ko je rekao da je ovo dobra ideja? Užasna ideja. Bar imamo cijelu ekipu. Ako sad iskoči Drekavac, ne može sve da nas... Ako vas mi ne spasimo, nećete niko. Bukvalno. Samo reći pozdrav za Pop Mikija 06. Koga? 06 i Ćomile 08. Pozdrav za Pop Mileta i Ćomila. Ne, Nikolu Mitrović. I za Nikolu Mitrovića. A možete Mihajla Popović. I dalje. Ne smeti, gledeš na što liči. Ulazim u uklet u kući, pozdravimo Ćomila, bre. To je uvijek jer, dobro. Kjer je bio jeca, smiri se. Šta ja pozdravim, mi Kjer nek dođe da me spase, boku. Gdje to je šipak, gdje je cveće? Idiote, u kući. A u kući cveće, da. Je li ovo nešto goralo, ljudi? Ne znam. Crno je, brat. Što oni tako, svi tako ulaze? Nema tu ono... Aj, jao, bre. Imaš džakuzi, imamo to pratiti. Džakuzi, ja? A gde je džakuzi? Aj, to je podrum pun vode, a? Da. Jesi čuo? Jedina serijalna osoba, ili kako se to kaže? Jedina normalna osoba. Šta kaže? Kaže, je, za me hvata. Pa. Gle, ovo grm je, brate, ništa se ne vidi kroz prozor. Ajmo. Da, nisu rekli da će nas ostavlja neke... Slime. Idi, ajde. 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 Jest.
Sviđa mi se kako čim ima više ljudi, jedan se pretvori u sprednju, brate. A malo pa smo plakali, brate. Meni je dosta ljudi, ajmo. I meni, ajmo. Da, smo uda ušli? Da, da. Nije strašno, brate. Nije, zašto puno ljudi. Da, mnogo ljudi, onda lagano mi je skroz. Pošto imam osje da oni znaju sve, pa onda bi... Da. Čim je nas troje samih, meni već nije dobro. Meni sad dobro. Zašto mi ne radi svetlo? Ne možeš se isprazila? Ne si isprazila se. Evo je šuma, ljudi. A ovo je baš šuma, ljudi. A? I kako je? Ovo je to. Brate, ja... Oh shit, ja ako padnem, padnem na leđe, okrećem se. Bolje slonim leđe nego kameru. Da se izradi. Nemoš tako da se prepustiš, sud mi, brate, moraš da gaziš, da gledaš, da vidiš. Ba še je te gleda, u meni smeta. A to je to, uspeli ste, sad smo ušli. Ja isto, isto vreme. Oh, ja. Oh, that ass though, bro. Klizavo, ja? Nije klizavo, nego ovo, brate. Drvo neko, ne? Actually smo u šumi i meni je smešno. Više nije strašno. Znači, šta radimo mi? Vatamo drekavca. Signal. Nema ništa. Da vidim, da snimim, čekaj. Nema ništa, znači clear. Nema signal nula. Oh, previše. E. Uvati je signal neki? Da, neki signal. Au, bokt. Au, bokt. Au, bokt. Au, bokt. Ovo drvo veliko. Ja se jako ne ježio, ljudi. Ukrata drvo, bro. Ajme, ko je ovde provalja, pa ovde ne možem ići dole. A uvidi ovde neka krevet neki, brate. Ovo koristi na grobu? Taj merač. One kući, brate, zaboravili smo. Da, brate. Zaboravili smo. Levo. Pogledaj, a drugo levo od mene, bok. Ne vidim sve, sve. Vamo, drugu stranu, pogledajte desno. Desno od tebe. Krevet neki, neka koliba, viš tu. Kuruz. Znaš da svi ovako umru, uvek? Kolika je ljudi ono provali, ja njemu da verujem. Ni ne vidi se dno. Ne vidi se dno, ko? Ja mislim da nema drekavca. Nećemo mi naći ništa tu. Ovo je jedna od misterija gde se nećemo uplašiti. Ali šta misliš da je ovo možda kuća od drekavca, pa ti on jede kukuruz? Oh, kako sam usamljen u šume, kako se nisam uplašio. Svi me roste da imam lošu frizuru. Kad bi samo Spider-Man bio tu da me ošiša. Ošiša! Čekaj. Skini oči, ja, molim. Ništa ne vidi. Iskreno, nemoj to kad ješ kod novog frizera, možda mu objasniš. Kako hoćeš da se šišaš. Ovo je kao idealno, kontaš? Nemoj! That spider ass, though. Ovdje ti podigne, razumeš, na leđima i izgledaš ko Sunđer Bob ass, brate. Kičma, ti se ne, damn, bro, Spider-Man got some cake. Oh, shit, bro, baš trip uživo. Baš loši, odvrtno je, skini. Izgledaš kao Spider-Man, brate, jako je trip, jako je jeco. Nikad nisam, jako je creepy, izgledaš. Jako je realistik i vidjer, brate. Ja, fuj, amile, brate, idi baci se. Spider-Man ovo je spatik. E, ljudi... A ti stvarno ne vidiš ništa? Ne vidim ništa, samo svetla vidim. Lik zove govornu pološtu u šumi kao Spider-Man. Pritisite taster 3. ...zašavanje za internet i MMS. Pritisite taster 4. Da biste isključili ili uključili govornu poštu, pritisite taster... Ovo je razgovor, može biti snimljen... Jeco, šta je tvoj život trenutno? Actually, ništa mi nije jasno. Mi smo ljudi u šumi, vrati, gledaj. Mogu da provalio Spider-Man na govornoj pošti? Ne znam, možda. Nemoj, jeco, molim te. Nemoj, još Britney Spears moment, molim te. U, kakva muzika. U Minecraftu nešto, brate. Da, nije bilo ovdje. Trenutno su svi agenti zauzeti. Braaaaa. Dobro večer, da li mogu da aktiviram net roaming paket jedan? Ja ću vas zamoliti onda da pozovete u periodu od 8 do 20 rade kolegi za poslovne godine. A ako kucate broje, možete da probate? Ajde, kažete kako ide broj. 065-3030. 3030, samo sekunda.
Nažalost, ne. Ne možeš. Ne mogu da govorim. Hvala, prijatno. Prijatno. Šta ima gore od toga, budeš spaljen u šumi koja je za govornu poštu, da budeš spaljen u šumi koja ispali govorna pošta. E, si dobro, izlaš emotivno povređen. Te, ovo je jedan ako ikonik moment u životu, ovo će se pamtiti, jeca. Ćeš pamtiti ovo? Pamtim, još kad smo krenuli iz Beograda. A ne, this no arch ass. SpongeBob ass, Spider-Man. Ovo je kao bezbedno. Šišanje? Ili od rekavaca? Sve. Je, možda mi napraviš fade, brate. Evo, pokušam. Ajde, ću gore onda. Kao, očko da mi je zala šiša. Ne znaš. Puno dakle, lik super hero, šta je prava da ošiša nekoga, brate. Ma ovo neće, mnogo dugo je da što ti dugo. Znaš kako te šiša? Pa ne toliko krati! Pa ne može drugačije. Za kada ima bold spot! Spider-Man fade me right, bro! Ma, fade-ujem, bre, znaš kako to treba spora se radi? Liče se ušao tu u ovoj poziciji, pogledajte kako stoje! Ja ne mogu da verujem. Šta je? Šta se poverio? E, vidiš kako je dobro. Aj, joj. Jel, si vidio? Je dobar fade? Fade je dobar. O, wow, brate, dobro je. Ba, dobro je, a? Jeco, šta pričaš, brate? Ali cijela tvoja kosa, generalno. Kaži, jeco. Mi smo u šumi, kao, moramo izaći u šumi, pa da se... Ne, moram se fade-em od reka. Ovde je mnogo bolje zbog dlaka, znaš, tamo moramo čistiti, onda ne moramo. Moraš otići u šumu i čekati drekavca. Ovo je proces čekanja drekavca. O, divno! Zato što će me na vrijeme malo pogledom provali za svaki slučaj. Nema, hvala Bogu. To ovdje si više plav nego na drugoj strani, znaš, to si izgleda. Ne laži, isto je plav, nego ne znaš da ponoviš šta si uradio. Imaš kocku, brat. Dario Minecraft. Što li im neki reverse fade, brat, šta je ovo? Šta si uradio? Ajaj! Stojimo jedan drugi. Au, brat, aj stanemo, molim te. Nisi mi zvuvat fade-o, brat. Samo da kažem da stojimo ja i on u šumi po mraku, ne znamo gde hodamo, a on ne može izdrži, ja ne mogu isto ovako da radim. Aj sami fade-o iz uveta, to mi je neprijatno malo. Ma nema rano. Dobre, a? Šta se blizuješ, brat? Gledam, ja mi je. Nijem ljudi, fade reveal. Ma, bolje nego što je bilo, brate. Da, tu me malo štrcnu, ali nije strašno. Ajmo ljudi, brate. Ali klizalo, pazite. Ljudi, vratili smo se civilizaciju. Jete, na kraju šuma trebala bude finale kao straha. Uopšte nije bilo strašno. Pa koji ti bio najstrašniji deo? Groblje. Gde si ti ja Milusa najviše? Kad je policija prošla. A to je bio tri broj. Meni on kad se pojavili ljubi na ekranu da dolaze kao test. Jeste, to jeste. Tacan ono shitalo bricks, brate. To je to, kraj ljudi. Ovo su mi najfinije balkanski mister da sada moram priznati. Ali još uvijek nije kraj, jer vi vidite da nije kraj klipa. Ko zna šta će se desiti. Gde je Goca? Da. Ako vam je čudno zašto je bio Amir Spider-Man, to zašto je lik snimao klipe 24 sata kao Spider-Man. Iscimo se ko konj i pogledajte ga, gledajte, dobar je. Mnogo je dobar. Ko je mi je najjača scena? Sve su najjače, najjače mi je pokušao da radi parkour i ono. I kad trči u teretani, to je prejako. Ova epizoda definitivno zaslužuje nastavak. Moramo naći neko domaćinstvo koje ima problema sa drekavcima. Nismo došli u kontakt ni sa čim paranormalnim u vezi drekavaca, ali sljedeći put ima da nađemo bar jednog.